Dobar dan, na železničkoj stanici Makiš oko 16 sati izbio je požar. Kako saznaje Beogradska hronika, gori vagon sa ugljem. Naša ekipa je tamo, naša Sunčica Orašanin. Sunčice, ima li povređenih i šta se zapravo dogodilo? Prema prvim informacijama koje smo mi dobili ovde na terenu, nema povređenih. Dakle, oko 16 časova dogodio se požar na železničkoj stanici Makiš i zapalio se vagon sa ugljem. Kako saznajemo od vatrogasaca, oni još nisu počeli sa gašenjem požara. Dva su razloga. Prvi je to što je taj vagon sa ugljem udaljen i nepristupačan od puta i teško se jedva se može proći do njega. Drugi veći i bitniji razlog je taj što naponska mreža ovde na železničkoj stanici nije ugašena. Kao što možete vidjeti, vatrogasci se nalazi za mene. Tu su dva vozila i šest vatrogasaca i oni čekaju da se naponska mreža ovde na železničkoj stanici ugasi kako bi krenuli u gašenje požara. Moram reći da je naša ekipa i kolega Andrej Oštrbenk uspeli da prođu do samog mesta požara. Provukli smo se ispod desetak vagona kako bi prišli samoj vatri. Veliki dim se oseti ne samo pored tog vagona, već i u ostalom delu ove železničke stanice. Dakle, najvažnija informacija jeste da za sada nema povređenih, to je prva informacija i verujemo da je tako zato što ovde u blizini nema ljudi, nema radnika i naselje je udaljeno, a vatrogasci da bi krenuli u gašenje požara, kao što smo rekli, mora da se ugasi naponska mreža. Vatrogasci su nam rekli da ovo nije prvi požar ovde u železničkoj stanici Makiš. Juče se na gotovo istom mestu dogodio požar. Sinoć je, kako saznajemo od vatrogasaca, takođe goreo jedan vagon sa ugljem ovde na železničkoj stanici Makiš i kažu nam da su vatrogasci tokom cele noći gacili taj požar i da su tek u jutarnjim časovima uspeli da ugase vatru. Kada će pristupiti požaru, za sada nije izvesno. Čeka se gašenje naponske mreže. Slađo. Hvala ti, Sunčice. Vrlo brzo se vidimo u toku emisije. Evo šta gledate danas u Beogradskoj hronici. Još jedan požar u novobeogradskom soliteru. Koliko su bezbedne naše višespratnice? Posle tri godine na pomolu rešenje za jednu od najatraktivnijih lokacija u bulevaru Kralja Aleksandra. Depo će po svemu sudeći dobiti novog vlasnika. Dušan Kartolica je do sada imao šest samostalnih izložbi u Srbiji, a radovi su mu objavljeni u više od 250 umetničkih grupa u svetu. Dušan ima 15 godina i danas je gost Hronike. Vozači su za sada savladali koje saobraćajnice treba izbjegavati. Ne pomaže to uvek, ali dobro je znati kako zaobići gužvu na Slaviji. A u ranim jutarnjim satima izgoreo je stan u višespratnici na Novom Beogradu. Stradao je 56-godišnji muškarac, a njegova majka je u bolnici. U požaru je oštećeno još nekoliko stanova. I to ponovo nameće pitanje. Koliko su bezbedni naši soliteri? Sati pošto su vatrogasci ugasili požar u zgradi ulici Jurija Gagarina 60, osjeća se jak miris paljevine. Nagorela vrata stana na drugom spratu gde je požar buknuo, zapečaćena. Okolo gareži voda koja se i dalje sliva u stanove ispod. Komšije u stanu pored prvi su pozvali vatrogasce. Dima je bilo toliko da su se u tri sata probudili čak i stanari na osmom spratu u suprotnoj vertikali. Kako je to izgledalo noćas? Užasno, nas je nešto probudilo, ali odmah smo shvatili o čemu se radi. Zvali smo vatrogasnu službu, postupili po uputstvima i eto. Je bilo panike? Pa i nije nešto, ljudi su reagovali prilično dobro. Probudila me majka, vrištala je, nije se video prst pred okom. Ja sam ustao, nisam znao gde je bio požar uopšte. Pogledao sam kroz prozor, video sam da su ljudi napolju. Oni su mi rekli da je požar sa druge vertikale. Nije moglo da se diše. Do jedno šest ujutru smo bili na terasi, disali samo vazduh. Nismo mogli da izađemo iz zgrade. Miris kao od zapaljenih guma probudio je i komšije u susednom soliteru. Kad su izašli na terasu, nisu mogli da veruju koliki je bio plamen.
to kad je počeo to toliko jako da puca i da suče plamen, jer se ovo uopšte od gore nije videlo koliko je bio veliki dim. Čim je čula šta se dogodilo, Snežana Miletić je došla da obiđe stan rođake koja je na putu. Tačno ispod stana koji je izgoreo, zatekla je obijena vrata i natopljene stvari. Nina Milovanović nije bila u stanu na prvom spratu, ali kada je došla, imala je šta da vidi. Stan je bio pun vode. U kakvom je stanju? Smo čistili, spašavali koliko može da se spasi, međutim, verovatno će i parke da se podigne, zidovi su, još uvek se sliva. Stan je propašan, meni je puklo gore plafon, curi voda, ne znam šta da radim ceo dan, ono, sušim peškire, ali hvala Bogu, svi smo živi i zdravi, ne znam, ne mogu više od toga da tražim, iskreno. Ja se izvinjavam. Od dojave do dolaska na teren vatrogascima je trebalo samo 6 minuta. Međutim, zbog parkiranih automobila, njihova vozila nisu mogla da priđu zgradi. Uprkos apelima, broj požara u Beogradu se ne smanjuje. Po statističkim podacima koje raspolažemo, u toku ove godine je bilo 629 požara u stambenim jedinicama. A ukupan broj požara koji smo imali u toku ove godine prelazi cifru od 3800 požara, što je nešto više iznad proseka za ovaj period godine. Stanari ovog solitera na Novom Beogradu oporavljaju se od šoka i polako raščišćavaju ono što mogu sami. Izvesno je da je šteta velika. Tragove na fasadi teško će ukloniti. Gradski centar za socijalni rad pokrenuo je disciplinski postupak protiv 7 socijalnih radnika zbog propusta u slučaju ubistva Olge Lovrić na Novom Beogradu. Gošće Hronike danas je Gorjana Mirčić-Čaluković iz Ministarstva pravde. Dobar dan. Dakle, ja moram da podsjetim gledalce, reč je o ženi koju je na očigled dece suprugu bio ispred Centra za socijalni rad. Da li vi kao ministarstvo imate više detalja? Šta su to bili propusti socijalnih radnika? To što su bili konkretni propusti socijalnih radnika, ministarstvo pravde ne raspolaže tim podacima. Međutim, pored disciplinskog postupka za koji saznajem sada u ovoj emisiji da je pokrenut, Ministarstvo za socijalni rad je podnelo i krivične prijave, odnosno obaveštenje nadležnim tužilaštvima koja razmatruju da li se eventualno u radnjama socijalnih radnika ili lica koje su postupali u ovom slučaju ostvaruju obeležje nekog krivičnog dela. Tako da je i taj deo pokriven u pravnom smislu i tužilaštvo utvrđuje da li postoje propusti ili ne i da li su ti propusti i tog intenziteta da bi se moglo reći da je reč o krivičnom delu. A da vas pitam još nešto, gde može socijalni radnik da pogreši? Da li novi zakon propisuje i menja način rada socijalnih radnika? Najčešće socijalni radnici, ali ne samo oni, nego i drugi u lancu, pre svega policijski službenici i zamenici javnog tužioca, mogu da pogreše u proceni rizika. I u tom smislu novi zakon menja obavezu svih nas jer nam nalaže da procenjujemo rizik. Taksativno navodi šta to treba da uradi nadležni policijski službenik, šta zamenik javnog tužioca, a šta centar za socijalni rad da bi procenili rizik. Do sada to nije postojalo, nego je svako procenjivo na osnovu ličnog iskustva, afiniteta, znanja i ostalog. Uvođenjem ovih zakonskih rešenja svima u sistemu, znači tužiocima, sudijama, radnicima Centra za socijalni rad i policijskim službenicima, nametnuta je obaveza da tačno procenjuju rizik. I tu se najčešće javljaju greške. Znate, jako je teško napraviti razliku između svetlo-žute i tamno-naranđaste. To su one nijanse koje mi moramo da prepoznamo i zakonom daje okvir kako to da uradimo. Sada, znam da je nezahvalno pitanje, ali važno je da se prepozna rizik, kažete. Najvažnije. Procentualno. Imate, pretpostavljam, jasne smernice koje je propisao zakon, ali šansa da neko negde možda nešto previdi ili pogreši ipak postoji. Apsolutno da. Znate, svako ko je verovao da će ovaj zakon potpuno isključiti nasilje, ne zna ništa o nasilju. Nijedan zakon, ni u jednoj državi ne može potpuno da isključi nasilje. Šta je suština zakona? Suština ovog i svih prethodnih zakona, kako u našoj državi, tako i u drugim, da se taj broj smanji. I ovaj zakon zaista daje mehanizme da se broj nasilja smanji.
To jeste osnovni cilj. Što ga budemo više smanjili, možemo reći da smo uspešni. A isključiti ga zaista u svim državama sveta nasilje postoji. Čak i, recimo, Austrija ima možda jako dobar i savršen sistem. Oni ove hitne mere primenjuju 20 godina unazad, pa i dalje imaju nasilje. Prosto, to je deo društva, deo zajednice. Ali zaista tendencija jeste da se smanji i na ovakav način postoji i realan način da se to očekuje. Znate šta, predlažem da sada pogledamo priču koja jeste ilustrativna za ovaj naš razgovor. Priča je o jednoj Slavici, pa se onda vraćamo da komentarišemo. Prvi problemi nastali su, kako kaže Slavica, kada je njen suprug počeo dobro da zarađuje. U noći 29. novembra, prvi udarac. Svađa se završila tako svađom. Onda sam legla u krevetu u našoj spavaćoj sobi gde je spavalo naše dete. I on je mene iznenada udario, ne znam, legla sam da spavam, dete bilo između nas. Udario mi je da li pesnicom ili otvorenom šakom iz levog oka. Sa povredom oka otišla je u ambulantu, a dežurni lekar je obavestio policiju i Centar za socijalni rad. Nakon izjave u policiji prevezena je u sigurnu kuću, gde je provela 7 meseci, a deca iz prvog braka bila su kod strica. Bukvalno tog dana se moja porodica pocepala. Nikad se nismo do tog dana odvajali. Odjedan put smo se razdvojili, to je za mene bilo strašno. Iz sigurne kuće izašla je 26. juna. Kaže, nije mogla više bez dece, a bilo je potrebno ispremiti ih za polazak u školu. Međutim, 18. jula se dogodio novi napad u njenoj porodičnoj kući, iako njen suprug ima sudsku odluku o zabrani prilaska. Ne znam, ne mogu da vam opišem taj osjećaj kad vam je život ugrožen, nema ko da vam pomogne, a vi ste uplašeni. Posle pritvora od mesec dana, kojemu je određen za napad, suprug je pušten da se brani sa slobode. Ja i da sam tog dana pružila neki otpor, da sam se branila, on bi mene sad mogao jednostavno tužiti za povrede, nanešene njemu. Nema veze što je on došao i učinio krivično delo. Brakorazvodna parnica je u toku, a novo ročište je zakazano za 25. oktobar. Do tada Slavica će potražiti posao krojačice i pokušati svojoj deci da stvori sigurnije mesto za život. Evo, dakle, videli smo priču i nekako se stiče utisak da nije problem u zakonu. Najbolje svih ovih žena nije lako, prosto nije lako rešiti. Kako vi komentarišete ovo? Pored dobrog zakona, još važnija je primjena zakona i dobro proceniti kompletnu situaciju šta, kako, gde. Ja kao neko ko je odgovoran i prema svom poslu i ovom koji sada obavljam, ne mogu da komentarišem pojedinačne slučajeve. Ali je vrlo važno da svi profesionalci u sistemu sagledaju širu sliku. Najgori slučaj je kada vi iščupate iz konteksta jedan deo priče i onda njega analizirate. Priče je daleko složenije, svako nasilje, svaka porodica je daleko složenija i kompleksnija priča. Nažalost, uvek ima... Ali gledajte, ja moram bez namere da vas sada prosto primoravam da komentarišete ovaj slučaj. Dakle, mera zabrane prilaska postoji i nekako se učini da su te žene ipak prepuštene same sebi. I ona sada mora sama nekako da se bori, a složit ćemo se, život u takvim uslovima je jako težan. Ja apsolutno se slažem s vama životno. Međutim, pravno vam mogu reći, kada dođe do kršenja mere, znači osoba koja je dužna, znači prema kojoj se krši mera, da je odmah prijavi policiji, govorim vam o novom zakonu, policija će tog trenutka pokrenuti prekršajni postupak, ako je reč o hitnim merama po zakonu o sprečavanju nasilja u porodici. S druge strane, ako se krše mere porodično-pravne zaštite, to je već krivično delo i onda osoba, kako se zove, koja je žrtva, podnosi krivičnu prijavu ili policiji ili tužilaštvu i to je onda krivično delo nasilja u porodici, član 194 stav 5. Šta je u konkretnom slučaju, znate, to je vrlo riskantno tumačiti i ulaziti i analizirati slučaje, zna se kako se to i ko radi. Da li su sve službe koje rade, koje treba da rade na primjeni ovog zakona, Centri za socijalni rad, s jedne strane vi kao Ministarstvo pravde, policija, jeste li umreženi? Je li vam pomogao novi zakon u tome da prosto bolje funkcionišete?
novi zakon jeste dosta pomogao. Pre svega kad govorimo o umrežavanju, to je još uvek funkcioniše preko lica za vezu. Zakon ih predviđa, znači član 24 su predviđena lica za vezu u svim policijskim upravima, sudovima, tužilaštvima i centrima za socijalni rad. Ta lica za vezu svakodnevno razmenjuje informacije. Dva meseca se primenjuje zakon. U nekim sredinama to ide bolje, u nekima bi moglo da bude bolje, ali u svakom slučaju znatno se pomerilo od, recimo, pre 1. juna kada je ta saradnja postojala zaista sporadično i isključivo je bazirala se na pojedincima. Ovo je ipak sistemsko rješenje koje tera sve u sistemu da sarađuju pod pretnjom disciplinske odgovornosti, jer je samo ovaj zakon sprečavanju nasilja u porodici predviđa. U tom smislu jeste bolje umrežavanje i jeste bolja saradnja. S druge strane, Ministarstvo pravde daje tehničku i stručnu podršku Savetu za suzbijanje nasilja u porodici i u tom smislu prati primjenu zakona i daje savete šta bi moglo bolje, kako bi moglo i ostalo. Znate što vas molim za kraj? Vi imate podatke. Dakle, juni i juli, ukupno, kakva je situacija što se tiče prijeva, što se tiče... Situacija, kad je reč o broju, zanimljiv je recimo broj razmotrenih slučajeva nasilja u porodici, ovo je što me upravo se nadovezuje na vaše prethodno pitanje. Vidite, 5571 slučaj prijave nasilje razmatran od strane grupe za koordinaciju i saradnju koju se čini da tužilac, policijski službenik i centar za socijalni rad. Do 1. juna verovatno bi ta brojka bila 30. Znate, ovo je ogroman postotak. Govorimo o ukupnim ciframa. Hitnih mera, 2500 hitnih mera, usvojenih hitnih mera, 2400. Ovo se odnosi na Srbiju, pretpostavljeno. Na celu Srbiju, da. Na celu Srbiju za dva meseca. Sad, recimo, ako govorimo konkretno o julu, evo vidite, Ministarstvo unutrašnjih poslova negde izbacilo podatak, čula sam ga iz medija, 66 hitnih mera dnevno. Tužilaštvo je pak sa svoje strane tražilo 43 dnevno da se produže i sudi u svoju 41. Ova odstupanja su moguća zato što zaista postoje slučajevi gde je nasilje tog intenziteta da je 48 sati udaljenja prosto ostvari svoju svrhu. I da vas pitam za kraj, može li se sprečiti nasilje? Ja verujem da može i svim srcem radim na tome. U svakom slučaju se može smanjiti i svi smo u tom timu predviđeni Ministarstvom pravde, unutrašnjih poslova i Ministarstva za rad, tako da smanjit ćemo ga sigurno. Hvala što ste bili gošći Hronike. Hvala vama što ste me pozvali. Na pomolu je rešenje za jednu od najatraktivnijih lokacija u Bulevaru Kralja Aleksandra. Nekadašnji depo će izgleda dobiti novog vlasnika. Prošle su tri godine od kada je izgoreo depo GSP-a u Bulevaru Kralja Aleksandra 142. Grad koji je umeđu vremenu pribavljao potrebnu dokumentaciju, narednih dana objavit će oglas za prodaju ovog kompleksa površine nešto veće od 4000 kvadratnih metara. Prva nedelja u septembru da bude objava javnog poziva, da oglas traje nekih 30 dana i da javno nadmetanje bude početkom oktobra. Utvrđena je procenjena vrednost predmetne lokacije, ona negde nešto malo preko 4 miliona eura. Na ovoj lokaciji dozvoljena je gradnja nešto više od 10.000 kvadratnih metara stambeno-poslovnog prostora. Potencijalni kupac moraće da ispuni i uslove Zavoda za zaštitu spomenika kulture. Za deo u kojem se nalaze trafo i ispravljačka stanica koje obezbeđuju struju za tramvaje, trajno pravo, kako kažu službenosti, imaće grad Beograd. U nadležnom sekretarijatu nam je rečeno da je interesovanje veće nego što je bilo za zgradu Beobanke na Zelenom vencu, ali će se tek po plaćanju depozita od 10% početne cene znati koliko je stvarno zainteresovanih. Pa s ovom cenom zemljišta koja je krenulo, znači da se i sa troškovima koji će doći, njegova proizvodna cena, znači bruto površine će biti preko 1000 eura. Pitanje je koliko će moći onda ostvariti prodajnu cenu da bi mu se takva investicija isplatila i kako će kupovnu moć tržište da pokaže za tu lokaciju. Znači, njemu bi trebala da bude cena ispod 1500 eura, ne bi smeo da prodaje te stanove. Znači, samo iznad te cene.
Do sada su prve licitacije koje je organizovao grad retko bile uspešne, tako da je do prodaje dolazilo tek kada su cene snižene. S obzirom na to da su cene novih stanova u Beogradu proteklih meseci porasle i da se na atraktivnim lokacijama kreću od 1500 do 2200 evra po kvadratnom metru, a depo je jedno od takvih, moguće je da će u bulevaru uskoro biti otvoreno još jedno veliko gradilište. Evo sada i vaših fotografija. Stub ulične rasvete u Dečijem parku u bloku 70A ulici Agustina Neta 68 mogao bi zbog korozije svakog trena da se sruši, strahuju stanari. Poslali su nam fotografiju i mole nas da pomognemo dok ne bude kasno. A ovakva je voda na belim vodama više od 15 dana non-stop. Minut i 15 sekundi potrebno je da se razbistri, kaže Olgica Marković, koja nam je poslala ovaj video zapis. Od početka godine, prema podacima Uprave saobraćajne policije, u zonama beogradskih škola povređeno je 8 učenika. Zbog nepotpune signalizacije, roditelji i nastavnici škole u Bulevaru Oslobođenja uputili su prijavu Agenciji za bezbednost saobraćaja. Ispred ulaza u osnovnu školu Karađorđe u Bulevaru Oslobođenja nema obeleženog pešačkog prelaza i ležećeg policajca, a uklonjena je i zaštitna ograda. Direktor škole, koju pohađa više od 800 đaka kao i roditelji, zabrinuti su za bezbednost učenika, koji često prelaze ulicu jer se preko puta nalazi tržni centar. Inicijativa da se obeleži zebra ostalo je mrtvo slovo na papiru, pa je usledila prijava roditelja Agenciji za bezbednost saobraćaja. Ja sam se još prošle godine uz pomoć Saveta roditelja krenuo u borbu da se ovde napravi, kao u svim školama širom Srbije, pešački prelaz na lećem policajcu. Dobro, ja verujem da će ovde biti vraćena ta zaštitna ograda. I od novembra prošle godine traje ta naša bitka da se ovde napravi taj pešački prelaz, međutim sve je uzaludno. Hoću na ovom primjeru da pokažem da svi roditelji u Srbiji moraju da brinu o svoje deci, jer nema ko drugi. Je preko puta škole izgrađen tržni centar koji je tako postavljen, da kažem tako, gde veliki broj i učenika i roditelja prelazi na neobeleženom delu prostor, odnosno ulicu Slobođenja, Trga Oslobođenja i pravi nam problem u vezi bezbednosti učenika. Prema zakonu o bezbednosti u saobraćaju svaka školska zona mora biti obeležena signalizacijom. Da postoje prinudni usporivači brzine ili platforme ili ležeći policajci, što sada ovde u zoni ove škole ne postoji. Ono što je malo nelogično jeste da se pešački prelazi nalaze praktično na ulasku i na izlasku iz zone škole, odnosno nisu na onom mestu na kome se očekuje najveća koncentracija dece. Patrole saobraćajne policije su proteklih dana obišle zone beogradskih škola i proverile signalizaciju. Generalna ocena je da je vertikalna signalizacija i usporivači brzine da su u najvećoj meri u redu, ali su uočeni nedostaci kada se radi o horizontalnoj signalizaciji, naročito pešačkim prelazima i natpisima škola koji su izbledeli, i podaci o tome će biti dostavljeni Sekretarijatu za saobraćaj da bi se nedostaci otklonili. Ispred osnovne škole Filip Filipović, koja se nalazi takođe u Bulevaru Oslobođenja, školska zona je pravilno obeležena. Postavljen je i semafor za najavu pešaka, kao i dodatno osvetljenje u noćnim satima. To nije slučaj sa školom Karađorđe u Komšiluku, samo nekoliko stotina metara dalje. Iako je brzina kretanja vozila u zoni škole ograničena na 30 km na čas, malo ko od vozača to poštuje, pa se minimalno vozi 60 km. Prvi pešački prelaz nalazi se na 150 metara od škole, što je nedovoljna razdaljina i povećava rizik za same učenike. Iz Sekretarijata za saobraćaj nismo dobili sagovornika, ali su nam poslali saopštenje u kome ističu da su primenili tehničke mere koje očigledno nisu dovoljne. Što se tiče zaštitne ograde koja ovde nedostaje, kako kažu u Sekretarijatu, ona će biti vraćena i obnovljena do početka školske godine. Gošće Hronike je Svetlana Sveško, psiholog Doma učenika Jelica Milovanović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Dakle, veliki posao je pred vama. Učenici stižu kada? U četvrtak, je li tako? U četvrtak, to je 31. Prvo već kreću u školu. Dobro, useljenje predstoji i nova generacija dolazi. To za vas nije neuobičajeno, ali za te koji dolaze prvi put, za ove koji su upisali prvu godinu, jeste. Dakle, šta je najvažnije na početku?
Pa ono što je negde jako bitno, a to je recimo, a kako govorimo o učenicima, o toj deci, da, a to je da imaju motivaciju, da su došli sa željom, da stvarno upišu tu neku školu željenu, što nije tako lako jer u beogradske škole je velika konkurencija. I negde ono što je važno da se na neki način malo ipak priprema, ne postoji baš prava priprema, to je za njih veliki neki, ajde da kažem, velika promjena, veliki skok. Jeste, jeste. Promjena grada, promjena sredine. Oni se odvajaju od roditelja. Odlaze od mame i tata, od kuće. Srednja škola nije isto kao i osnovna, znači zahtevnija je, zahtevniji su kriterijumi i tako dalje. Tako da negde onako dolaze, uglavnom dolaze malo sa strepnjom, ali ono što je važno, to je da im se da podrška. I mi jako uvek, mislim svake godine, već dugo godina sa velikim iskustvom dajemo tu vrstu podrške. U adaptaciji, naravno, u saradnji sa roditeljima, jako je bitno da nam se roditelji javljaju, da nam se obraćaju, da razgovaraju sa kolegama. Znači, tu su vaspitači koji su takođe iskusni prosvetni radnici. Ali, da vas pitam, kako izgleda taj prvi dan? Sad vas pred svega pitam za one koji dolaze u prvu godinu. Taj prvi dan, pretpostavljam da je negde stres i za vas i za njih. Taj prvi dan je malo gužva. Dobro. Ovi stariji su se verovatno već uklopili. Njima je to, da. Oni već znaju, pa čak i ovi koji su tek druga godina, ali već znaju, imaju tog iskustva. Ovi koji tek sad dođu, njima je to onako vrlo neobično sve, pa onda jeste, taj prvi dan bude onako puno svega i roditelja i nas tamo i onako bude onako malo, nema se vremena baš za svako dete. Dobro. Ali, ajde da kažem, negde onako pokušavamo da im damo bar neku malu podršku i preko drugara, vršnjaka koji su tu, koji su stariji, pa onda u razgovoru ih molimo da im malo pomognu, da eto im se nađe. A hoće da im izađu u susret? Hoće. Mislim, uglavnom hoće. Neki ne, neki nisu zainteresovani, ali uglavnom hoće. Ima puno njih koji se znaju možda iz istog mesta, iz škole, ne škole, nego eto tako iz nekih drugih situacija. Ali, kažem, znači, to je negde proces koji traje. Traje nekom 2-3 meseca, nekom čak i pola godine, mislim. I to je uobičajeno, jel? Neki su čak zadovoljni, što neki su čak onako eufori, što kad dođu kao, wow, došli smo na nešto novo, mnogo lepo i tako dalje, onda ih malo sačeka posledno mesec dana. Ali to je prirodno, pretpostavljam. Ali to jeste, da. Kažete, sobe su uglavnom dvokrevetne? Imamo nešto malo, mi smo... Kako ih delite? Pa, ti kažem, znači mi imamo tri objekta, negde su onako, nisu to novi objekti, malo su onako, koliko god se može to da se negde njima priušti neki komfor, a delimo je sa više kriterijuma, znači pokušavamo da ih spojimo ili po školama ili recimo čak i po nekim njihovim zahtevima, molbama koji imaju neke rođake, komšije. Ako su recimo iz istog mesta. Da, dobro. Braće, sestre. Jeste. Ne pravi se možda ta neka velika generacijska razlika da sad prva godina i četvrta godina da se smešta, jer oni se tu stvarno onako za 4 godine puno menjaju i onda je stvarno negde razlika u tome. Ali prva, druga godina, ne znam, treća, četvrta zajedno i tako dalje. Tako da ima tu još razne druge kriterijuma, kažem, najviše po školama, pa eto, po ti nekim afinitetima i onako kako se, eto, nekom... A da vas pitam, to je važno, naročito roditeljima te deca. Kada deca dođu kod vas u dom, postoje pravila ponašanja. Da. Jesu li stroga ta pravila? I kakvi su oni đaci? Njima deluju kao stroga. A šta znači to stroga? Možda nisu naišli na to. Pa znači da ujutro moraju da ustanu negde do 8 sati, ako ne idu u školu ujutro. Znači da malo moraju da srede svoju sobu. Kao kod kuće? Vrlo slično. Pa neko to radi, nekom to radi mama, verovatno, pa onda nije navikao. Dobro, dobro, ima istina. I ono što je jako važno roditeljima, to je da oni, mi uvek, bar u večernjim satima, moramo da znamo da su nam tu. I to je roditeljima neka sigurnost. Znači, pola 10, 10, eventualno, ovi stari đaci nekad do 11, tako traže izlaz. Nema šetanja uveče po gradu. I tu su bezbedni, znači sa ljudima koji ih prate, koji ih
ajde kažem, i pomažu učenju i koji u svakoj situaciji, znači, mogu da im se obrate. Tako da, jedan vaspitač je za jednu grupu, na primjer, kao razredni starešina, ali svi ostali, u stvari, su tu da razgovaraju sa njima. Dobro, a ko kontroliše njihove ocene? I ima li, recimo, deca, šta kaže vaše iskustvo koje se ne prilagode? Kojima se dom ne pokaže kao dobro rešenje? Dešava se, ali jako redko. Recimo, na nekih 400 i nešto učenika, da recimo jedno ili dvoje učenika godišnje stvarno na kraju odustanu i da se vrate kući. Pomažemo im, mi pratimo ocene, naravno, u dogovoru s roditeljima. Nekad roditelji sami, znači, zovu škole i tako dalje. Nekad ako ne mogu, ako su malo dalje od Beograda, onda mi kontaktiramo sa školama i tako. Tako da imamo kod nas vaspitača koji su razne struke, znači profesori književnosti, fizike, jezika, pa im onda malo pomažu. Koliko imate odličnih učenika? U proseku. Skoro 90%. Pa to je divno. To je najveći kriterijum. To je najveći kriterijum za prijem. Znači, najveći broj bodova nosi uspeh i onda još neki materijalni, recimo, uslovi. Ali uglavnom nam dolaze odlični i vrlo dobri učenici. Što znači imate dobru decu. I to je njima neka vrsta, kako bih rekla, nagrade i prioriteta da budu tu u domu i da na neki način je to kao neka vrsta stipendije, kako bih rekla. Srećan vam početak. Hvala. Srećan vam početak i hvala što ste bili sa nama. Hvala, svratite posle da vidite kako su se uklopili. Hoćemo, hvala vam. Prijatno, doviđenje. U Beogradu trenutno 29 stepeni. Izgleda ništa danas od one najavljene kiše. Naša Sunčica zna odgovor. Sunčica, šta kažu meteorolozi? Meteorolozi kažu ono što i sami primećujemo, oblaci se premišljaju. Što se kiše tiče, meteorolozi dodaju da je ona moguća tokom noći u ranim jutarnjim časovima, ali samo u obodnim delovima grada. Ukoliko je bude, bit će to kratkotrajni lokalni pljuskovi. Kiše danas bilo takođe u obodnim delovima grada, kako kažu meteorolozi. Danas je kiša padala samo u Sorčinu i Dobanovcima. Za naredne dane, dakle noća, sutra i narednih dana, ne bi trebalo da je bude u centralnim delovima grada i u širem gradskom području. U našem glavnom gradu je trenutno 29 stepeni, toplo je, oblačno, povremeno duva vetar. Meteorolozi kažu da će sutra temperatura biti od 17 do 28 stepeni, preko sutra najviša dnevna 29. Od četvrtka do nedelje maksimalne dnevne temperature biće iznad proseka za ovo doba godine od 30 do 33 stepena. Poslednjih dana naše redakcije javljao se veći broj građana koji kažu da se neprijatni mirisi osjećaju u različitim delovima grada. Kako kažu, najviše na Novom Beogradu, zatim Mirijevu, Karaburmi i u Batajnici. U Gradskom zavodu za javno zdravlje nama su rekli da su ti neprijatni mirisi, da oni dopiru sa njiva, odnosno da su tu zbog đubriva koje se nalazi na njivama. Kako su nam objasnili, ti neprijatni mirisi najčešće se osjećaju u ranim jutarnjim i poslepodnevnim časovima kada su temperature niže i dodaju da recimo od četvrtka do nedelje kada temperature budu preko 30 stepeni, tih neprijatnih mirisa neće biti u Beogradu. Iako su neprijatni, lekari iz Gradskog zavoda kažu da ti mirisi nisu štetni po zdravlje ljudi i po životnu sredinu. Slađo. Hvala ti, Sunčice, na uključenju. A jedno od gradilišta u Beogradu je i Ruzveltova. Evo uputstva kuda se i dokle može u tom delu grada. Policija je uhapsila 37-godišnju DĐV, osumnjičenu za otmicu muškarca iz Sopota. Za pomagačima se još traga. Slede Beogradske vesti. Jutro su sudar u autobusa na liniji 16 i kombija kod Doma omladine, dve osobe zadobile su lakše povrede. Prednji deo autobusa je uništen, a drugo vozilo se prevrnulo. Trolejbuski saobraćaj kratko je bio u prekidu.
Zbog radova na mreži sutra od 8 do 16 sati bez vode će ostati stanovnici na neparnoj strani ulice Kralja Milana, između ulice Kralja Milutina i Svetozara Markovića. U sredu od 6 do 24 sata bez vode će biti žitelji Barajevskih naselja, Velikog Borka, Leskovca, Stepojevca i Boždarevca. U isto vreme, zbog povezivanja novog cevovoda sa postojećom mrežom, bez vode će biti stanovnici Belog Potoka i Pinosave. Možda niste znali, ali u redovni železnički saobraćaj uveden je i plavi voz. Ne baš ceo, već delovi kompozicije i to na liniji Beograd-Bar. I to je jedini luksuz na našim prugama. Možda čak i jedino što je ostalo da nas podsjeti šta smo nekada bili i šta smo sve umeli da napravimo. Voz koji od 15. jula svake večeri u 21 sat i 10 minuta polazi sa Beogradske stanice za bar, ima kompozicije spavaćih kola i salona iz čuvenog plavog voza kojim je nekada putovao predsednik SFRJ Josip Broz Tito. Tokom letnje sezone ovim kolima preveze se više od 5000 putnika, a ove godine postignut je rekord. Veće interesovanje baš vidimo po broju putnika, da nam je kapacitet u ovo vreme pun, a prošle godine nam je bilo prilike 80% kapacitet kola. Da prosto ne verujete da je gužva i danas dan i velika potražnja u pravcu bara i iz bara u pravcu Beograda velika potražnja. Salon ima 5 kabina za spavanje, dnevni boravak i kuhinju, a karta je skuplja samo 5 evra od standardne. Putnici koji kupe karte za ležajeve u kolima za spavanje i salon kolima dobijaju lunch paket, a na usluzi im je i pratilac. Kapacitet spavaćih kola i sastav plavog voza je 20 putnika u jednom pravcu i salonskih kola 10 putnika u jednom pravcu, s tim što u salonskih kolima imaju i sobu za dnevni odmor u sredini vagona. Najveće interesovanje pokazuju turisti iz Švajcarske, Austrije, Slovenije, Engleske, ali i dalekog Japana. Dušan Krtolica je do sada imao 6 samostalnih izložbi u Srbiji i mnogo poziva za izlaganje od Amerike do Australije. Radovi su mu objavljeni u više od 250 umetničkih grupa u svetu i Dušan je danas gost Beogradske hronike. Zdravo, Dušan. Dobar dan. I sada, kad ja sve ispričam šta si ti uradio sa tako malo godina, ti ne možeš da ne budeš ponosan na sebe. Ali ajde krenemo nekako od početka. Krenemo kad si imao 2 godine ili kad si imao 4 godine? Ja kad sam imao 2 godine počeo sam da crtam, ali to naravno nije bilo ništa ozbiljno. To su bili više neki oblici koji su se ponavljali. I ko je prvi primetio da ti sad imaš... Moji roditelji su bili ti koji su prvi otkrili da ja imam talenat. Oni su zapravo videli da se neke od tih oblika koje ja crtam počinju da liče na neke stvari iz života, na primjer, na neke životinje ili na neke oblike. I sa 4 godine su me odveli u školu crtanja i slikanja akademskog slikara Zorana Čalije, koji je zaista otkrio moj talenat i nastavio da me usmerava. Dobro, i sada kada razmišljaš o tom nekom periodu ranije, je li to za tebe bila zabava ili je bilo nešto više? Crtanje je za mene uvijek bila zabava. Je li sada zabava? I ja se nadam da će mi to uvijek ostati zabava, zato što je baš to čar crtanja i slikanja. Dobro, a zašto uglavnom, evo sad vidimo slonovi su bili, zašto uglavnom životinje, ptice? Uvek su me interesovale životinje i one koje danas postoje i one koje su interesovale. Jednostavno mi je impresioniralo to koliko su one raznovrsne i prilagodljive i jednostavno sam uvek voleo da ih crtam, ali sada me nekako više interesuju praistorijske životinje, tako da sam o njima i napisao enciklopediju praistorijskog sveta. Dobro, enciklopedija je ovde, enciklopedija praistorijskog sveta i ti si je sam i napisao. Napisao i sam si je ilustrovao. Da. I kako je to sad izgledalo? Sad prizna, je li ti neko nešto malo pomagao? Ne, sve sam. Nadam se će kamera to moći da vidi. Je li ti neko nešto sugerisao? Šta, kako, kada? Sve sam sam uradio što se tiče enciklopedije, ali naravno to uopšte nije bio lak put i nisam je tako brzo uradio. Još kada nisam umeo da čitam uopšte ni da pišem, ja sam pokušavao da napravim neke knjige i enciklopedije, kako današnjih, tako i praistorijskih životinja, gde sam umesto teksta ja iscrtavao flomasterom linije koje bi menjale tekst. I u početku su te knjige trebale da budu ogromne, da imaju recimo 500 ili 800 strana. I sada sam uspeo da sažmem jednu od tih knjiga na ovu koju vidimo, koja sada ima do 200 strana i koja je sada izašla, a inače sam i ja završio već sa 13 godina. Dobro, da te pitam, jesi uvek kompletno zadovoljan kada vidiš
sedneš danas da crtaš, radiš ilustracije, evo, konkretno za enciklopediju, jesi ti uvek zadovoljan ili ti je potrebno da, ne znam, se konsultuješ sa mamom i tatom i pitaš je li ovo dovoljno dobro, da li bi je ovde nešto popravio? Ja sam uglavnom zadovoljan onim što uradim, ali naravno uvek može bolje od toga da se uradi i zato je i poenta da se uvek trudimo i da radimo na sebi kako bi uvek poboljšavali ono što radimo. A od koga si nasledio talent? Pa ja sam u porodici trenutno jedini koji je zainteresovan uopšte za neki vid umetnosti. Stvarno? Da, tako da to je baš onako interesantno. A dobro, da li imaju oni uopšte razumevanje za tebe kao umetnika? Kažu da umetnici imaju drugačiji način života, drugačije razmišljaju i sve ostalo. Ja mogu slobodno da se pohvalim da su me uvek podržavali oni koji su bili oko mene. Prvo su tu bili moji roditelji koji su me uvek podržavali i dalje mi pružaju veliku podršku. Zatim moj profesor slikanja i crtanja Zoran Čalija, pa onda i pokojni Vuk Bojović, koji me je čak i stipendirao i on je bio oduševljen ne samo mojim crtanjem, već i poznavanjem životinjskog sveta. A sada moram da se zahvalim i Fondu za mlade talente Beograda i potpredsjednici Andreji Radulović, koja mi je jako pomogla u svemu što ja sada radim. Dobro, kada pogledaš sada svoje crteže, one s početka, kad si bio jako mali, ajde, nećemo one sa 2 godine, a recimo one sa 4. Šta kažeš za sebe? Si zadovoljan? Koliko si napredovao? Jako sam zadovoljan zato što sam prešao jedan ogroman put od tada pa do sada i zadovoljan sam sa time koliko sam uznapredovao i onda mogu i da shvatim koliko ću još imati da napredujem. Je li suviše da ti pitam na kraju kako sebe vidiš u budućnosti? Kao slikara ili se vidiš u nekom potpuno drugom zanimanju? Ja sam i dalje suviše mlad da bi mogao uopšte da zamislim šta ću raditi za, na primjer, 5 ili 10 godina, ali sam ubeđen da će to biti neki vid umetnosti. Ova enciklopedija koju sam uradio uopšte nije kraj, ona je zapravo samo početak. Početak koji treba da mi omogući da napredujem i da usavršavam svoj talenat. Za kome je namenjena? Pa namenjena je svima onima koji se interesuju za praistorijski živi svet, zato što kod nas inače ima jako malo knjiga koje su posvećene uopšte praistorijskim životinjama, tako da je ona namenjena ne samo stručnicima, već svima onima koji se interesuju. A tvoji drugari? Šta kažu? Ja imam puno drugara i super se slažem sa njima, ali oni imaju druga interesovanja. Ali neko gleda u enciklopediju, jesi imao neke komentare? Oni su mi isto uvek podržavali onome što ja radim, isto su jako bili zadovoljni i bili su ponosni na mene. Dušana, hvala ti što si bio danas sa nama. Hvala vama. Želim ti brzo još jednu enciklopediju ili šta god da si planirao i vidimo se ponovo. Hvala puno. A počeli smo od prvog i poslednjeg slova azbuke. Šta je u Beogradu na slovo A? Lako je setiti se. Sa Š je išlo mnogo teže. Kažem na slovo Š. Na što vas asocira? Na slovo... Šuplja stena ili... Ne, šuplja stena. Ne. Na slovo Š. Šuplja stena? Nikad bio. Šumatovac. I znate gde je? Znao sam gde je. Ko nije čuo za restoran Šumatovac, ili je jako mlad, ili nije imao prilike da ide na prava mesta u Beogradu. Čuvena gradska kafana je još 1903. godine predstavljala utočište za estradne umetnike, profesore, studente, radne ljude, ali je bilo i mesto za romantične sastanke. Šumatovac, aha. Sećam se, bio je Mića Orlović, pa onda Bora. Tu su oni carovali. Šumice, gradska šuma na Voždovcu, ali i čuveni sportski centar. Šumice su naselje gde sam često išao i što sam u halu sportova. Šuplja stena, naselje smešteno u samoj ruži Vetrova planine, tako da se nalazi na mestu koji ima blagotvorni uticaj na zdravlje. Naziv je dobila po šupljinama koje su iskopavali prvi rudari tragajući za olovom, srebrom i živom. Šuplja stena je iz Avale. Jeste bili? Jes, bio sam na šuplju stenu. Ja mislim da je neko poluostrovo, ostrovo, koliko sam ja u toku, a nisam preterao. Avala, niska planina, predstavlja severni kraj Šumadijske grede. Krasi je spomenik neznanom junaku i čuveni avalski toranj. Gospođo, kažite mi, kad je... Dobro, autobus je na slovo A. A šta je još drugo na slovo A kad pomenete Beograd? Na što vas asocira? Aerodrom. Aerodrom? Avala? Pa i Avala. Šta mislite o Avali? Avali? Pa, samo znam da je neznani junaka, mislim, šta mislite ako mislite na to. Pa, Avala za Boga. Avala? Pa ne. Šta najčešće posećujete Avalu, Adu Ciganliju ili Ambrozija možda posećuje vas? Ne, za Ambroziju ne znam, nemam nikakvu alergiju, a posećivala sam dok sam mogla Adu Ciganliju.
Ada Ciganlija, Beogradsko more, 1821. godine proglašena za prirodno dobro, što je i danas. Avala. Avala? A još nešto kad se kupaš? Ada. Šta više, voliš Adu ili Avalu? Adu. Ada Ciganlija, je li omiljeno mesto? Bila kad sam bio mlađi. Ambrozija, najveća gradska biljka koja izaziva najpoznatiju gradsku boljku. Glavni izazivač alergija. U Beogradu je svojevremeno izmereno i do 400 polenovih zrna po metru kubnom. Jel patite od alergija neke? Ne, ali moja supruga pati. Imate problem sa ambrozijom? Ne. Znate šta je ambrozija? Znam, ona alergija. A mi smo došli do kraja današnje emisije. Sve informacije pratite na internet portalu, društvenim mrežama i YouTube kanalima RTS-a. Snimak ove emisije na kanalu BGD TV1. Dakle, ovo je kraj današnje emisije. Gledajte RTS. Doviđenja.